Zdravo dragi moji, drage moje, dobrodošli na kanal i dobrodošli u još jedan novi video. I kao što možete vidjeti po naslovu, danas ćemo raditi full transformation, znači kompletnu transformaciju, drag transformaciju. Isprobavat ćemo gomilu novih proizvoda, isprobavat ćemo nove tehnike šminkanja, tako da ako želite saznati kako će sve ovo izgledati, ostanite uz meni za ovaj video. Ok, s obzirom da radimo sve komplet, želim da ubrzamo malo proces, da ne traje jako dugo, mislim traje će dugo, ali da ne traje jako dugo, tako da odmah krećemo sa radom. Ono što mi prvo treba jeste, malo ću pripremiti kuticu sa, gde sam ja, alo, tako, malo ću pripremiti kuticu sa novitetima i šta bih mogli isprobati. Prvo bi mogli isprobati, ono što sam jako želeo da isprobam jeste ovaj NYX-ov Marshmallow Primer sa Marshmallow Root. To bi bilo to. Jako puno izgleda ovako, odmah da vam ga i pokažem. Znači ovako izgleda, presmetka je onako pinkasta. Bojica, našao sam, odnosno uslikao sam, samo da ga nađem. Okay. Znači, kažu 10 super benefita od, u jednom proizvodu. Prvo je vegan i cruelty free, pa onda krećemo. Smoothness, softness, extend makeup, hydrate, soothes, even stone, mini white texture, blue lines, soft focus finish, keep makeup fresh. Gomilu tvrdnjima ovaj primer, znači da zaglađuje kožu, da čini kožu mekšom, da produžuje trajanje šminke, hidrira, umiruje, izjednačava ton kože, minimalizuje teksturu, bluruje linije, soft focus finish i čini šminku svežom duže vremena, jel? Ovo je tako da, wow! Gomilu tvrdnji imaju, tako da sam se ja odlučio definitivno da ga isprobam. I ujedno, ovo je čini se limited edition, ne znam da li je primer, ostaje stalno ili je i on limited edition, nisam siguran, ali znam da je ovaj sunđer sladak ovaj beauty blender, odnosno blender samo, beauty blender je brand, koji je u obliku marshmallowa, tako da ću ja sad ovo pokušati da otvorim što je brže moguće. Šta kaže, šta kažu za ovaj sunđer, ne kažu ništa. Piše blender sponge, the marshmallow blender, mislio sam da će reći nešto. Da će napisati nešto šta radi ovaj sunđer, ali nisu napisali ništa. Evo ovako izgleda, znači bukvalno izgleda kao marshmallow. Tako da, idem da ga pokvasim i krećemo sa radom. Evo ga, pokvasili smo ga i verovatno ne možete videti, ali ima tu jednu srcu lence onako utisnuto na sunđeru, što je slatko veoma. Okej. Sad treba da... Okej, uzet ću sunđer i stavit ću ovog. Okej, onako je dosta kremasto, ovaj nije onako providan. Sad ću vam i pokazati kako uspe da se uslika, znači evo kako izgleda kada se istisne iz tube. Onako ima taj neki rozikasti ton, ne mnogo, ali onako malčicke. Tako da ću ja sad razmeti ovo po celom licu. Što miriši. Jako lepo miriši. Osjećaj jeste hidrirajući na koži, to mogu odmah da vam kažem. E, tako. Za sada mi se dopada.
Da, deluje koža onako hidrirano i tako je i osjećaj. Miriše predivno. Da li mi je zagladio linije, šta znam, mislim da nije. Da li su mi pore malo manje vidljivije, možda. Tako da, eto, to bi bilo to što vam mogu reći na prvu o ovom proizvodu. Sunđer je okej, lep, mekan. Okej, završili smo sa prvim. Ono što ću uraditi jeste da ću ipak uzeti malo omiljenog primera, jeste ovaj NYX-ov takođe pore filler. Ovo je provereno, odličan proizvod. Malo uzeti ovog primera. I staviti samo malo na ove najproblematičnije delove. A to je cijelo lice. Sada je već mnogo bolje. Ok, završili smo sa primerom definitivno. E sad, malo ću ostaviti da se taj primer lepo stopi sa kožom, a ja ću za to vreme odraditi obrve. Ono što treba da uradite prvo jeste da uzmete neku da imate alkohol pri sebi, znam da to nije dobro da stavljate na kožu jer isušuje, ali u ovim slučajevima je neophodno. Znači imam ove vlažne maramice, alkoholne vlažne maramice i sa njima ću odmastiti obrve. Jer će se tako bolje zalepiti za kožu. Tako. I ono što nisam trebao da uradim jeste da stavim primer na ove delove, tako da ću malo samo ovde očistiti sa alkoholom. Tako. To bi bilo to. Možemo početi sa lepljenjem. Znači, treba nam spirit gum. Koristimo to kao sredstvo za lepljenje selotepa. Selotep nam služi za da zategnemo kožu, s obzirom da je moja koža zrela koža i da već počela da se opušta polako. Veoma, veoma se razmišlja da odradim, ne dosta, da odradim malo botoksa, malo hialurona, ali o tom potom. Znači, nađete deo koji hoćete da zategnete. Ovde. I namažete sa spirit gun. Tako. I to uradimo i s druge strane. Tako. I krenete da tapkate da postane lepljivo. I onda selotep. Bilo kakav. I to bi bilo to, dragi moji i drage moje. I idemo to da uradimo isto iz druge strane. Možda mi se sad malo previše osušio. Nadamo se da nije.
Tako, malo ispritiskate. I nemojte odmah zatezati, nego ostavite da se to dobro osuši, jer nema potrebe da odmah zatežete. Tako, i ono što ću raditi sad, s obzirom da je selotep u pitanju i da je površina onako klizava, neće vam se zadržati kako treba puder. Tako da, ono što ja uradim, ja namažem i preko selotepa Spirit Gum. Tako. Jer šta će ovo uraditi? Daće teksturu selotepu. Opet malo samo istapkam, čisto da stvorim tu tako površinu. Tako. I sada nije glatka površina i neće skliznuti puder sa sa selotepa, nego će ima za čega da se zadrži, da se uhvati, ili tako? Ok. Krećemo sa... Doduše, naravno da možete sa ovim proizvodom zablokirati i obrve. Ja sam navikao na lepak, tako da ću se nekom to i uraditi. Ali definitivno možete s ovim. Nisam se još usudio da isprobam. Iako imam i skidač i Spirit Gum, ali definitivno se držim, što se tiče obrva, držim se ovog Elmer's Glue Sticka. Tako da ćemo to danas i uraditi. Znači, idemo da sakrivamo obrve. I znači, sve ovo što radim ja, definitivno ne mora da bude samo za drag. Možete bilo kakvu scensku šminku, masku, za fotografije, za šta god, editorial, šta god. I sad vam treba jedan ovako spuli, ja koristim uglavnom ove, ono kao za jednokratnu potrebu, iako ih ja koristim malo više puta. I ono što uradim jeste začešljam obrve prema gore i prema napolje. I onda uzmem u drugu stranu gde je drška i dodatno ih spljoštim. I posle toga još dodatno pređem sa prstima. Idemo to da uradimo iz druge strane. Dok se to polako suši, ne postane previše lepljivo, ja pređem sa prstima da se potrudim da to bude baš, baš onako spljošteno. I ovaj postupak ponovim uglavnom 3 puta. I da ubrzate proces, možete koristiti lepezu, možete koristiti fen, ali na hladno ga uključite. I prosto ćete ubrzati proces sušenja lepke, tako? Znači, odradili smo obrve i color correcting, znači ispravili smo sve ono što treba da se ispravi. Znači, koristio sam da neutrališem sivilo od obrva, sam koristio ovaj LA Girl Pro Concealer. Naravno što je boji i to sam stavio isto takođe tu gde imam bradu i brkove, prosto čisto malo da kamufliram to sivilo od brade ili me mrzilo da se brijem. Ok, možemo krenuti na podlogu. Ajde, koristit ću volim Juvia Place proizvode i tako da ćemo danas koristiti sve Juvia Place proizvode. Krećemo sa puderom, za puder ću koristiti I'm Magic Velvet Matte Foundation u boji Capri 630, izgled ovako. I
stavit ćemo malo na ruku i koristit ću naravno ovaj sunđer i dalje. I krećemo sa volim da koristim malo tamniji puder kao podlogu jer mi nisam dobro zalepio selotip jer mi dobro dođe da mi još više istakne korektor, jel? Odnosno one delove koje hoćemo da highlightujemo. I za drag make-up vam definitivno, ljudi moji, treba full coverage puder. Mnogo fin ovaj sunđerčić. Divno. Božo moj puder. Predivno. Znači, odradili smo podlogu i možemo krenuti sa highlightovanjem i konturisanjem. E sad, ono što radim, što ćemo danas isprobati, jeste malo drugačije. Znači, mislim da li će pre ovoga ići ili posle ovoga, ne znam, tačno video koji sam radio, uporedni test, nekad i sad konturisani highlight. Tako da ćemo se danas voditi tom tehnikom. I naravno da stavljamo korektor u ovom ovde delu. A za korektor koristim također Juvia's Place, ovo je broj 23, znači izgleda ovako. Znači stavljamo ga tu. Ono što hoću da sam skontao da kad radim šminku, pogotovo drag šminku, nikako da izgubim ovu rupu ovde i onda mi nekako uvek senka ispadne kockasto. Ovog puta hoću da isprobam tehniku konturisanja da highlightujem ovaj ovde deo. Znači, ne želim da mi upadne, s obzirom da imam duboke ove kosti gde su obrve, ne želim da mi upadnu još više i onda stavljam tu svetlo. Znači ono što želite da izbacite napolje, da istaknete, to uvek ide svetlo, ono što želite da sakrete ide tamo, tako. I malo ću staviti samo ovde, naravno idem ovo standardno, na bradu standardno. E sad, ono što volim da uradim jeste da stavimo ovde, jer će to podići gornju usnu, izgleda još prčastije. I stavit ću ovde u ovaj sam ugao još malo i na nos, stavit ću na ivice nosa, tako da i bez kontura, s obzirom da imate tamnu podlogu, tamniju podlogu nego korektor, i bez kontura ćete dobiti konturisanje nosa, jel tako? Mislim, naravno da za drag treba konturisanje, ali definitivno... E sad, s obzirom da ja imam lepe jagodične kosti istaknute, želim da ih istaknem još više, tako da stavljam bukvalno korektor u ovom ovde delu. I to će mi naravno još više istaći jagodice koje ja već posedujem, tako. I volim malo da stavim u ovom ovde delu korektora, ne treba mi puno, nego čisto da još malo highlightujemo taj deo. Doduše, ovaj ćemo deo poprilično izblendati, ali volim da stavim i tu malo. Ok, krećemo na blendanje.
ovaj, i dalje koristim ovaj sumljač, sad ću krenuti ovu drugu stranu. Ovaj, i krećemo sa blendanjem. E sad, s obzirom... Najsvetliji deo će vam biti faktički tu gde ste naneli proizvod, jer tu definitivno imate najviše proizvoda. Ovaj, i posle blendate ka ostatku, jel? Tako, a sad okrećemo u drugu stranu bez ikakvog proizvoda i samo malo prelazim preko ivica. Idemo na bradu. Tako. Ne morate se mnogo brinuti, da će to svakako sve se ublendati kasnije. E tako. Bukvalno sam oslobodio ceo ovaj deo ispod očiju nepotrebne količine proizvoda, tako? Ovaj, a opet sam ga prekrio. Znači, nemate puno proizvoda, ali imate proizvoda, tako? E, to bi bilo to, dragi moji, što se tiče highlightovanja. Idemo na konturisanje. Za konturisanje, naravno, dalje koristim Juvia's Place Contour Stick u boji Namibija. I krećemo sa konturisanjem. Znači... Znači, bukvalno ga konturišem od ovog dela gde smo završili sa korektorom prema dole i ne idem jako nisko, svakako ćemo blendati. Ovaj, ali s obzirom da imate već oblik koji otprilike želite da postignete, ja ću samo koristiti to kao vodilju, jel? Znači, to je to. Svakako, ovde uvek radim ovaj trougao, ali... Sakrivamo ovaj deo ovde. E, znači, ovaj deo sad koji je eksperimentišan, znači nikad dosta nisam ovako konturisao. Idemo na... na taj deo. Na to. I, naravno, konturišemo nos i stavljamo konture u ovom ovde delu i naravno oko čela. E, to bi bilo to, dragi moji, drage moje. I ono što ću još raditi jeste da ću, ne, treba mi četkice. I uzet ću malo ovoga za konturisanje i stavit ću na nos. Znači, faktički ste već stvorili gde treba da stavite. Prosto blendate u vaše prirodne obrve. Jer ako idete previsoko sa konturama nosa, nos će vam izgledati dugačak. Ako idete prenisko, oči ćete smanjiti, jel? Tako da je moj savjet da definitivno konture
ublendate u vaše prirodne obrve, kojih više nema, tako? Ali prosto vi vidite i znate gde su. Eto, to bi bilo to što se tiče konturisanja. Idemo da blendamo sve ovo. I nastavljam da koristim ovaj sunđer, jer zašto da ne? Ok, idemo na ovom gornjem delu. Korektora na ovom sunđeru, zato vam ja preporučujem da imate jedan sunđer za konturisanje, jedan sunđer za highlight, jedan sunđer, znači posebno sunđer. Ovo, tako da... E tako, to bi bilo to, dragi moji, što se tiče današnjih konturisanja. Možda sad izgleda malo crazy, ali brzo će to doći na svoje. Idemo da setujemo sve ovo. Za setovanje ću koristiti naravno Kodi Airspun. Koristim ovaj puder zato što možda ne toliko, zato što ga obožavam. Mislim, volim ga stvarno i ono, sve drag queen se kunu u ovaj sunđer, odnosno puder, nego zato što ga ima jako puno. I onda mogu da idem onako opušteno. Znači, sada ćete lijepo da setujete sve ovo što ste naneli kremastim putem. I naravno da će taj puder dodatno ublendati sve te prelaze. To bi bilo to, dragi moji i drage moje, znači setovali smo kompletno lice. Ono što je sad uraditi jeste da je jedna velika fluffy četka i samo malo ću preći čisto da dodatno utisnem sve to u kožu i skinem prosto više pudera, da tako. Krećemo na praškasto kameno, kako god hoćete da ga nazovete, konturisanje, znači idemo dalje sa kompletnom pričom. I ono što ćemo prvo koristiti jeste, treba mi neki svetao puder, odnosno možda bih prvo mogao da, da, prvo ćemo svetao puder, koristim ovaj Flower Better Not Bitter setting puder, gleda ovako. I dosta je svetao puder, tako da mi zato odgovara trenutno. I treba mi... Koristit ću ovaj sunđer zato što ima ovu pljosnatu stranu, što mi trenutno odgovara. I idemo na Viking. Odnosno, više mi služi kao da posvetlim ovaj deo, nego znači opet, znači ponavljam postupak gde god da sam stavljao korektor, tu sad stavljam i puder, tako. Stavljam i sa ovih strana. To bi bilo to, malo sam bacio u oko, nema veze. Ok, idemo na bronzer. U bronzer ću danas definitivno koristiti moj omiljeni slikov bronzer. I
to, dragi moji, dragi moji, što se tiče bronziranja. Idemo na konturisanje i koristim ovo, naravno, Makeup Revolution kontur paletu i koristim ovu ovde boju. Malo samo bacujem ove same ćoškove. Ništa daleko, malo ću od ispod nosa, malo ovde i naravno tu i ovde tuša. Ovaj deo se neće ni videti od perike, ali prosto volim da odradim i to, jer nekako mi da tu kao kompletnu priču završu, jel? Ok, završili smo i sa tim. To bi bilo to, dragi moji, dragi moje. Što se tiče konturisanja, ono što ću raditi jeste, uzet ću ovu, iz ove palete, ovu svetliju boju i samo preći preko kontura nosa i to bi bilo to. Sad je možda malo previše tamo, ali kad očistim ovaj puder u blender će to dodatno, jel? Ok, idemo na šminkanje očiju. Ono što ćemo uraditi za oči danas će biti onako poprilično jednostavno. Prvo ću, ono što ću prvo uraditi jeste da ću uraditi cut crease i koristit ću pilu iz Rumor u broju 0. Mislim da bi to bilo to što se tiče cut crease-a. Nadam se da će ovaj oblik oka prosto biti mnogo bolje nego ranije. Za aligner imam dva proizvoda da isprobam. Jedan je od, odnosno oba su od Essence-a. Jedan je Eyeliner Pen Extra Long Lasting, a drugi je Easy Brush Liner. Tako da oba su ovako kao olovke koje ću da ih otvorim prvo pa da vidim kako koja četkica izgleda, jer to još nisam odradio. Evo, mi se možda malo više dopada. Znači, probat ćemo ovaj Easy Brush Liner u boji Black 01, izgleda ovako. I odnosno ne, ajde pre alinera da setujem ovaj korektor i da stavim neku sjajnu senku. Znači, treba mi nešto onako BAM! Sada bih mogao koristiti ovu Becky'nu face paletu. Ali ću koristiti ovaj ovde metalik. Mislim da je on onako baš. Ovo sranje, da izvinete, pardon na izrazu, ali nemam druge reči. Znači, ova paleta, nikad je nemojte kupiti, znači, Becky'na paleta, highlightera, rumenila, šta god da su, tako, mislim da se dovoljno sija. Znači, ovo je stvarno promašaj, definitivno, ovo prosto ne može ni koristiti.
da li je dovoljno, da li bih mogao još nešto staviti. Idemo na, konačno, eyeliner. Malo ću ga prvo promućkati. I krećemo, znači da, špicast je vrh, veoma špicast, ali izgleda kao četkica, ne kao onaj sunđerčić. Sada ćemo vidjeti koliko će sve to da funkcioniše. Znači, ovaj deo šminke, ovo nisu obrve. I idemo na eyeliner. Ok, ono što mogu reći jeste da se lepo i lako nanosi. Četkica je veoma precizna, nije mekana, nije tvrda. Ono što sam primetio da nije najcrnji eyeliner na svetu. E sad, ali zato što sam ja stavio mnogo proizvoda ispod, pa sad stavljam eyeliner preko toga, ili je prosto slabija pigmentacija eyelinera. Ali da, to mi je mana za sad. E tako, kada smo naneli eyeliner, ono što ćemo odraditi jeste, treba nam crna senka definitivno. I pri ruci mi je trenutno ova NYX-ova Ultimate nova paletica. I koristit ću crnu iz ove palete, naravno. I krećemo sa, znači uzimam ovu crnu boju i utapkavam preko eyelinera, čisto da intenziviramo boju. Otprilike trebam blender četka i nastavljam sa crnom jer želim da stvorim skoro kao smoky eyeliner. A da, to mi se dopada. Sad smo radili sa crnom, imam jako puno fallouta. Ovo je, ali sva sreća, imamo pudera ispod, tako da će puder sakriti te momente. Ovo je definitivno nije toliko intenzivno koliko sam mislio da će biti ovo. Ovo je cut crease. To, dragi moji, želim da mi ostane ispod očiju čisto, tako da neću stavljati ništa ispod očiju, sem malo belog na vodenu liniju, jel? Koristit ću ovu NYX-ovu SFX Cream Color za face and body. I uzet ću tu belu i staviti kao olovku na vodenu liniju. Jer je prosto najbelje što imam, jel tako?
bi bilo to, dragi moji, dragi moje. E, tako. Kada smo očistili, idemo na rumenilo. Za rumenilo ćemo koristiti od Juvia's Place Serafina rumenilo. I... faktički ću sam rumenilo ubaciti u bronzer. Malo na bradu, malo na čelo. I voila. To je bilo to. Na trepavice, maskaru. Maskaru koristit ćemo Better Than Sex od Too Faced-a. I... maskaru, izbrljali smo oči. Tako. E sad pre nego što stavimo trepavice, ćemo zategnuti lice. Tako. Yes, God! Vidite, vidite oči. Ha, ni! Ok, mislim da su se dovoljno osušile. Voila! Oh my God! I'm living for it. Za sada izgleda odlično, ljudi moji. Ok, idemo dalje. Idemo na usne. Za usne ćemo raditi danas. Sad ćemo raditi nešto nude. Definitivno. Jednu. Koristimo Miss Sporty Lip Liner Pencil broj 013. Coconut. Coconut, coconut. I krećemo sa usnama. I kao što možete vidjeti, usne precrtavam, idem skoro do ovog dela gde mi brada upada. I podižem mrvicu gore. Jer šta? Jer šta? Godinama nam se sve polako spušta ka dole, a mi želimo sve da ostane na gore. Tako da to i imitiramo sa šminkom. Tako da, faktički, to što produžavam donju liniju usana prema gore, će mi vizualno podići usne, rađe nego da budu onako tužne usne, jel? E, to bi bilo to. Idemo na karmin, nešto ovako, Laguna Beach od Ofre. Odlično, usne su gotove. Treba nam highlighter, ali tako? Za highlighter ja ne odustajem mog highlightera i koristim i dalje Catrice High Glow Mineral Highlighting Powder u broju 010 Light Infusion. Vjerojatno sam dosadio i Bogu i svetu, ali šta god da sam probao, ništa mi ne sija kao ovaj highlighter. Ne znam kako, ne znam zašto, ili to možda prosto samo na moje koži izgleda tako. Voila!
na. To bi bilo to, dragi moji, dragi moja. Ostalo mi je samo da setujem sve ovo. Odlično. I love it. Tako. Ljudi moji, završili smo s ovim make-upom. Idem da odradim ostatak i odmah se vraćam. And voila, dragi moji, dragi moje. To bi bilo to što se tiče današnjeg make-upa i današnje transformacije. Ja sam se dopada koliko i meni. Ja sam oduševljen. Znači, obožavam ovaj oblik lica. Znači, sve mi se dopada. Sada znam da je ovo bio definitivno eksperimentalni video. Ovo je da sam eksperimentisao sa prosto postavkom kontura, highlightera i šta znam za drag. Znači, ovo mi je prvi put sa vama ovo, pred vama radim. Tako da sam veoma, veoma prijatno iznenađen kako je ovo sve ispalo. Mnogo mi se dopada i sviđa mi se što uz ovaj look nemam obrve. Doduše, ovo mi malo kao taj neki neo moment obrvama, ali nemam obrve definitivno i sviđa mi se što nemam obrve. Neo! Da, to bi bilo to, dragi moji, dragi moja. Eto, slobodno mi ostavite vaše komentare i vaše utiske, kako vam se sve ovo dopada što vidite danas. I nadam se da ste uživali još jednom druženju sa mnom, još jednom videu, znam da je cijelo lice, znam da je malo duži video, ali nadam se da se isplatilo. Nadam se da ste uživali, nadam se da se sviđa gotov rezultat. Definitivno, što se tiče novih proizvoda, šta sam danas isprobao? Isprobao sam, sunđer mi se ovaj definitivno dopada, mnogo je dobar. Za primer nisam siguran, toliko puno tvrdnji ima i da nisam stavio pore filler, ne znam da li bi odradio posao kako treba. Tako da, još ću ga isprobati, ostavljam onako kao rezervu, ali definitivno mislim da je ovaj pore filler mnogo, mnogo, mnogo bolji nego marshmallow. Ali da predivno miriši, predivno miriši, znači ja obožavam taj miris, obožavam. Tako da, to bi bilo to što se tiče tog proizvoda. Aligner sam već rekao, znači aligner, odlična četkica, možete jako precizno raditi s njih, sa četkicom, lepo proizvod izlazi iz, ali nije crn, onako jet black što bi rekli, tako da morate ga dodatno zatamniti sa nekom senkom crnom, ili ako ne težite tom nekom ekstra crnom eyelineru, ovaj eyeliner je onda odličan. Ovaj drugi nisam isprobao, isprobat ćemo ga nekom drugom prilikom, pa ćemo saznati ili ću vam ja prosto javiti. Ovo je to bilo to, dragi moji, dragi moje. Nadam se da ste uživali u još jednom videu, nadam se da ste uživali u još jednom tutorialu, nadam se da ste uživali u još jednoj transformaciji. Ako je tako, znate proceduru, subscribe, share, like, a mi se vidimo u narednom videu, a do tada ljubi vas i voli vaš deki. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.